litra, pa sam presipala u te flaše. Tako je dučara, odem ja, poštujem ja njega, i te kako odem i na groblje od nezmere, da ga pojeda prepoštujem ja. Sad živa, pa sam odnala sve živo, evo, i za jelo, i za piće, i za... Jedno što ne mogu baš da se zakopam u grob. Samo on čuti, ja se ožderem po živu. Vi ste zato i pisac što ste nesrećna. I to pisac kojeg niko ne čita. To. Niko živo, kad ja nemam tvoju knjigu, ko će da ima? Kaže da je on tu, kako mi ne primećuje. Ne, on smice će da ima. On ću vam smice ovde, ovako ću. Ići ću i ovde. Neću da me ljudi prepoznaju. Tako ako neko pita, su ti milijen? Čekaj, tu sam i za sise mamila mjera.